Niko nije mogao da ih obuzda. Nikola Đorđević uputio je šalu na račun Nenada Nece Lazića, što se TikTokeru nikako nije dopalo. Naime, neslana šala odnosila se na to da se po beloj kući šuška da se Lazić dopada Bora Santana. Novu šalu se nasmeju Nenad Aleksić Ša, a ovo je dodatno iznerviralo Necu, kako njih dvojice već nedeljama imaju konflikte. Odmah je buknuo rat, Nec je počeo da dobacuje Ša, a Ša je krenuo da ga urniše. Ti si taj koji je sujetan, ja kažem da sam bolji od tebe, tebe to vređa, priča je Neca. Neco, lepo ti kažem, pričao je reper, ali se svađa nastavila. Ša je tokom rasprave pripremao obrok u kuhinji te imao nož u ruci kada se zaleteo na Necu. Počeo da ga gura, kada je hteo da ga udari, sprečila se Tara Simov. Međutim, svađa u jednom trenutku dostigla vrhunac, pa je Ša gađao Necu iz kuhinje. Izaći ćeš napolje, jati mater, pretim ti jati mamu, kad izađem ima da te išutiram u zadnicu, to mu poručuje reper. Mene nemoj da pretiš, ti se sujetna zla osoba, ložiš se na Taru, pričao je Neca. Obezbeđenju letelo da smiri situaciju i Neca i Ša su nastavili da besne. Ostaje da vidimo da li će veliki šef kazniti repera zbog nasrtaja na Necu.